ima, Johnny. Ne, Filići moji. Stigo, brate. Kako bi Filići? Pa kapiraš, stigla mama koka. Kapiraš, Filići mama koka. A šta, kao nije ti dobra fora, a? S obzirom da si je smišljao od Sjenice dole, nije nikako. Da, dobro, ti imaš bolju. Čekaj, šta ti je, bre, ovo? Čekaj, čekaj, tate. Imam bolju. U stvari, nemam foru, ali imam jedan trik za tebe. Druže, ja sam rekao, nema duvanja dok stiže roba, brat. Čekaj, matri, mora se koncentriš, da znaš kakav je trik, brat. Da se usereš. Gledaj se. Hokus, pokus, preparandus... Je, bre, ovaj buto tablete neke. Čilipa. Jebi ga, vrati, da si stile. To jaja je fora! Sam ti rekao, to jaja. Da si, vrijeho, jebi.